Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledaoci, pratite emisiju Intervju u produkciji Balkan Info. Naš današnji gost je po drugi put Miloš Radisavljević Kimi. Miloše, dobrodošao, drago mi je što te vidim. Meni je drago što vidim tebe, ali mi nije drago što opet moram da gostujem kod vas u emisiji. Zato što, kao što sam i rekao u prethodnoj emisiji, to nije neki navijački fazon i u mom nekom fazonu da ja idem po medijima, ali nažalost došlo je tako vreme da se sve prebacilo na društvene mreže, 21. vek, sve ide u tom pravcu i onda je neko elementarno vaspitanje da ja dođem da se pojavim, iako to nije u mom fazonu, da se pojavim i da otklonimo sve ove nedoumice i laži koje godinama, propaganda laži koje godinama ide protiv mene i mog imena. Mnogo stvari se izdešavalo i iako te nije bilo u javnosti, pa evo skoro 3 godine, opet si po novinama, po naslovima, Kimi ovo, Kimi ono. Kako to objasniti? Ne znam zašto, mislim, razumijem da je s jedne strane interesantno javnosti kao sad moje ime i prezime, ali zašto je napravljena atmosfera da neki navijač tamo sad bude interesantan toliko javnosti? To je zato što su kod nas totalno zamenjene teze još pre 12 godine, ja ne znam koliko već traje ta propaganda sa mojim imenom. Negativna propaganda sa mojim imenom. Možda je jedan tekst neki ili dva pozitivna su izašla za sve ovo vreme. I eto, to je neki odgovor na tvoje pitanje, zato što je nametnuto je da su sad kao navijači nešto toliko interesantni, a nigde se, osim u Srbiji, niko ne bavi toliko navijačima. Govorit ćemo o svim aktuelnim temama, ali mislim da je najvažnije da govorimo o uzrocima. Kako je došlo do ove sadašnje situacije? Pa da počnemo od toga, ko su bili idoli navijačima u tvoje vreme, kada si ti odrastao, a ko su danas idoli klincima koji hoće postanu neki navijači? U moje vreme su idoli bili fudbaleri, košarkaši. Postojala ta veza između tribine i kluba, igrača na terenu, poštovali su se neke druge vrednosti. A danas? Danas se to promenilo. Kao što smo već rekli, ti mediji su učestvovali u tome. Oni su, kad su nas ono napadali pre 10 godina, 11, 12, koliko je bilo, oni su nas napravili neke kao rock zvezde. I došlo je do toga, na primjer, meni se dešavalo ta roditelji sa decom prolaze pored igrača Partizana da dolaze slikaju sa mnom. Ja kažem, pa ljudi, evo vam ga, Saša Ilić, slikate se sa Saletom, šta ima se slikate sa mnom? Eto, došlo je do toga da su oni sa tim nekim napadanjem nas neosnovanim i na pogrešan način u to vreme od nas napravili neke heroje i rock zvezde. I onda dolazimo do toga da su počeli klinci da dolaze i da su im idoli navijači, a ne igrači. To je samo jedan deo kako je došlo do toga da ne budu igrači idoli, nego da budu navijači, vođe navijača. A onda imamo tu drugi deo priče gde su ti koji su bili idoli tim klincima kao navijači, nisu njih prenosili prave vrednosti i nisu imali dovoljno navijačke svesti i došli smo u situaciju gde realno u državi gde je, mislim, najviše prodato ono majici sa likom Pabla Escobara i, znači, bilo je već i onog iz Scarface-a, znači, bila je podloga neka loša da se primi taj neki loš fazon. Nije se radilo planski, nisu navijači pravi vodili tribinu 20-30 godina, i došlo do ovoga. Znači, kad me pitaš kako je došlo do svega toga, to su neki razlozi po meni. Kada govorimo o podelama, jer prethodnih 20 godina imamo možda 5-6 godina koje nisu prošle u podelama između grobara, kako je to uopšte počelo, kako se otvorila ta Pandorina kutija, dokle to je to sada dovelo? To je to što smo pričali i malo pre. Ljudi koji nisu imali dovoljno navijačke svesti su vodili tribinu. Nisu radili planski,
gledali su neku svoju trenutnu korist i odatle je počelo. Da li prvo tih besplatnih karata, besplatnih prevoza, od toga je počelo. Došlo je na kraju do svega ovoga što je došlo, da su generacije odrasle na podelama. A da li je to možda moglo da bude izbegnuto u nekom trenutku? Da su se navijači, da su se pravi navijači nametnuli nekako, da li pre prve podele, da li između prve i druge. Ja našu borbu nisam smatrao ni jednog trenutka kao podelu. Mi smo, to je bila borba za zdravu tribinu. E sad, podele, možemo pričamo o svakoj ponosob, sve su različite na neki način, ali opet je suština ista. Da li su mogli da se izbegnu, kažem ti, da su se nametnuli pravi navijači, u bilo kom trenutku dovoljno se nametnuli pravi navijači, vjerojatno ne bi ni došli do podela. Kad govorimo o toj prvoj podeli i čini mi se da je tu negde suština o toj nekoj saradnji sa upravom, Južni front je bio navodno protiv toga, da li je moguće u navijačkom svetu biti potpuno nezavisan i od uprave i od upliva politike, od svih tih nekih faktora sa strane u zemlji kao što je Srbija? Eto, to što si rekao na kraju, to je suština neka, da smo mi u Švajcarskoj, nas ne bi zanimalo ni upravo nas ne bi zanimalo ni policija, ni odnos sa državom u tom smislu. Znači, mi bi bili nezavisni potpuno, pošto je ovo Srbija, pošto ljudi ono, teško žive, sve to je pomešano, izmešano, to je problem. To je problem i dolazi do tog prevelikog mešanja u tribinu, svih tih faktora preveliko mešanje u tribinu i vidite do čega je dovelo na kraju. Kako balansirati između svega toga? Kontakt između uprave i navijača mora da postoji, jer mi smo jedna porodica. Ali onaj koji ispred navijača je kontakt sa upravom, ne sme da zloupotrebljava taj kontakt ni na jedan način. Tako i za sve druge kontakte. Mora da postoje crvene linije, znači gde navijači ne prelaze te crvene linije. Da ne može niko da zove da naručuje pesme kao u kafani, da ne može niko naručuje parole. Znači, mora da postoje crvene linije. Jasno. To je to. Dakle, nakon te prve podele imamo situaciju rasta tribine, ne samo u smislu da je tribina ojačala do nekih neslućenih granica gde je nekom i zasmetala, već i onome što si rekao da je postalo na neki način popularno biti navijač, ići na utakmice, da su to šmekeri, mangupi, omasovio se taj navijački pokret i to su možda neke zlatne godine Južne tribine. Ne volim, ja ne volim pričati o tom periodu da ne ispada kako hvalim samog sebe ili nas koji smo tada bili u vrhu tribine. Drugi ljudi pričaju o tome da je to najbolji period grobarstva u istoriji. Bilo je tada popularno da... Krenuo je taj, da kažem, bio je trend navijanje, posete su porasle. Bio je jedan dobar period za grobarstvo i kao što sam rekao u prethodnoj emisiji, išlo se u nekom dobrom smeru gde smo mogli da prerastemo jednu zdravu, jaku navijačku tribinu. Da se nije desilo ta nesreća sa Francuzom, posle sve što se izdešavalo, gde pola tribine pohapšeno i nije bilo tu, i onda je sve krenulo stranputicom. Pre nego što i dođemo do te teme, moram da ti pitam za taj fudbal faktor, o tome se i dan danas priča i prepričava. Kako gledaš iz ove perspektive? Da li ti je to trebalo na kraju krajeva? Pa eto, to je ono, opet što smo pričali. Tada naši stariji su bili ljudi koji nisu imali dovoljno svesti te navijačke i nisu nas usmerili tada u pravom smeru i eto mi smo snimili taj Football Factory. Bez veze, to je bilo kao neko zezanje, ono, ali poslata je loša poruka, generalno. One neke poruke, we don't care about football i... Da, to nikako, mislim, to je glupost. Naravno, da nam je stalo do futbola i do Partizana, to je suština svega. Dakle, čak i taj zlatni period je imao neke svoje, kao što čujemo, bubice, greške. Jeste, da, pa mi smo čak i u to vreme imali između sebe neku tihu podelu u tom starom Alcatrazu, neki navijački deo i neki polukriminalni. Navijački deo je imao neke svoje navijačke aktivnosti, taj polukriminalni vuk u nekom svom smeru i mislim da bi sve to došlo na svoje mesto da se nije desila ta nesreća sa Tatonom
pa posle sve ovo što se izdešavalo, ali i to tada što je bilo, to je laka prehlada za sad, sve ovo što se izdešavalo, mada bilo je neko utabavanje puta ka svemu loše što se desilo posle. Tih godina je, kao što smo konstatovali, tribina bila u najvećem usponu. Čini se da je nekome zasmetala, da sam incident, odnosno nesrećni slučaj sa Brisom Tatonom, ima neku dublju pozadinu koja je izazvala tu, tako reći, rigidnu reakciju države. Smatram da je ta nesrećna situacija iskorišćena da se tadašnja vlast obračuna sa nama, jer mi smo bili učesnici svih nekih patriotskih akcija u to vreme, a agenda te vlasti tadašnje je bila da seče u korenu grupacije gde su kao bili mladi ljudi koji su osjećali patriotizam i koji su posećivali te razne skupove. I pored toga što je sve na izgled delovalo lepo i savršeno na južnoj tribini, opet je bilo nekih nezadovoljnih. Nakon tog nesrećnog događaja su i te neke netrpeljivosti isplivale. Kako je iz tvoje perspektive, iako nisi bio tu prisutan, delovala ta podela zabranjeni Alcatraz? Iz moje perspektive, razumem nezadovoljstvo tih ljudi, jer ta tribina je bila, taj, da kažemo, zlatni period je bio grobarstva. Naravno, na toj tribini nije bilo sve savršeno i nije bilo sve u najboljem redu i ja razumem nezadovoljstvo tih ljudi, a smatram da je to bilo pogrešno i vreme, jer je tribina bila ono izranjavana sa hapšenjima, sa svima što se desilo, a mislim da je bio i pogrešan način gde su oni, pogotovo u tom početku borbe, oni su bili, da kažem, i začetnici te prljave Instagram propagande, iznosili su sva prljave veš, i raširili su totalno tu priču van tih par ljudi s kojima su bili nezadovoljni, raširili su na celu tribinu praktično. I uvukli su onda u problem tribinu na tribinu i odveli su priču totalno pogrešnom smeru. Dok si bio, dakle, na službenom putu, čekale su te neke parole na jugu, Kimi Burazeru, tvoj jug te čeka. Međutim, brzo je došlo toga, tvoj jug te čeka, do toga da si nepoželjan na toj tribini. Kaži mi, kada si izašao iz zatvora, šta te je sačekalo, koje su bile neke tvoje ideje, neki dalji koraci, da li si uspeo da ih sprovedeš, zašto ne, i tome slično. Prvo, nisam bio na službenom putu, bio sam u zatvoru za pesmu, koju nisam ni pevao. Kad sam izašao, zatekla me totalno neprirodna situacija. Prvo i osnovno da je ogromna netrpeljivost između grobara, između zabranjenih i juga. Uopšte nisam imao takvu sliku iz zatvora i dok nisam bio tu, čak sam bio u ćeliji, zajedno smo bili Vlajko, pokojni i ja. Uopšte nije postojala nikakva tenzija u tom smislu i stalno smo pričali u tom smeru da se to smiri i tako sam ja i kad sam izašao. Želeo sam da uložim svoj autoritet u to da se spusti tenzija, da bar nema napadanja, pa u krajnjoj liniji da napravimo dve tribine, ali ono da nema te netrpeljivosti, da nema tuča i ne daj Bože sve što se izdešavalo, da neko izgubi glavu. Znači, postoje tribine, postoji taj Napoli, Marsej, postoje dve tribine, ljudi se ne napadaju u sebe, različito vide kako treba da jedna tribina funkcioniše izgleda, ali se ne napadaju u sebe i nema zle krvi. Tako da sam išao u tom smeru nekom. Na jugu sam zatekao totalno neprirodnu situaciju gde neki ljudi koje ja ne poznajem su se pojavili tu i mnogi navijači su im davali legitimitet na jugu. I onda to, znači, totalno neko ludilo, neprirodna situacija. Ja dolazim prvu utakmicu u majici brat sa brata. Namerno, koji su zabranjeni pravili. Tako je, koji su zabranjeni pravili. Baš u tom smislu spuštena tenzije. Onda ti neki tamo izabranjeni kao nešto mene prozivaju, umesto da iskoriste da se to smiri. Znači, kažem, znači, zabranjeni su bili, u jednom trenutku su prerasli u dobru priču, momci su imali dobar fazon i pravac, ali smatram su ih vodili pogrešni ljudi, koji su na kraju, to što sam ja se borio za to spuštanje tenzija, zakazao sastanak gde smo seli i pričali da se spuste tenzije, na kraju su ti ljudi izabranjenih odlučili da
se dogovaraju s ovim ljudima koji su pojavili niotkud tu i da njima daju legitimitet. Mislim, ne treba meni daju legitimitet u tom smislu, ja sam tu ceo život pa sam tu, ali oni su odlučili njima daju legitimitet i sa njima se dogovore, na kraju se vrate na jug tamo i da se posiru po svemu. Eto, to je... Kako objasniti tu čaršijsku priču o kockanju, o prokockanim parama, o tome da je to razlog zašto tebe više nije bilo na jugu? Pazi, ja nikad nisam krio svoju ljubav prema igrama na sreću. Ali to je iskorišćeno i zloupotrebljeno protiv mene da bi ja izgubio legitimitet kod dela navijača Partizana, jer ja nisam bio nikad kontrolisan, nikad nisam polagao račune nikome, i to je iskorišćeno da bi ja gubio legitimitet da se dovedu ljudi koji će biti kontrolisani, koji moraju polažu račune. Kažem ti, tu dok sam kad sam došao, zatekao sam tu situaciju nezdravu, meni je trebalo malo da povatam tu sve šta se dešava, ali kad sam video da ljudi koje poznajem po 15-20 godina, da oni ono daju vetar u leđa ovome svemu što ja pričam, strašno. Potom onda dolazimo do nekih stvari koje veze nemaju sa navijačima i navijačkim životom, a to je mafijaška ubistva vođe navijača sa privatnim obezbeđenjem. Kako objasniti takve stvari? Gledaj, tribina je živo mesto gde dolaze ljudi iz raznih struktura. Ima stvarno od doktora do kriminalaca, do svega i svačega. Samo je poenta svega toga da ne može taj kriminalac koji nije navijač Partizana ili da je navijač Partizana, da nametne svoje vrednosti tu i da on bude uzor nekim mlađima. Znači, to je poenta svega. Znači, moraju navijači da budu tu, da oni svoje navijačke vrednosti forsiraju, a taj i kriminalac kad dođe, doktor i kogod, on mora da uđe u taj kalup naših vrednosti. A ne da dođe da nametne svoje vrednosti i da to onda ode gde je otišlo. Ja nikad nisam imao obezbeđenje, ja nikad nisam vozio blindirani automobil, mada i to je bila jedna od propagandi koja je bila protiv mene, da, mislim, to su takve laži, sve pričane o meni, da sam ja, da vozim blindirani auto, ja ne umem ni da vozim, ja nemam dozvolu, ne znam da vozim. Da sam bio navijač Zvezde, znači, to je sve to što se dešavalo, ali kažem ti, eto, to je suština, znači da navijači vode tribinu i da svoje vrednosti nameću, a ne da dođe neko sa strane i nametne njima njegove vrednosti. Tu dolazimo do situacije da zabranjeni su se na koji način nije više ni važno, ali eto, vratili na jug, iako većina njih naravno nije tamo išla, da je sve na izgled savršeno, sve kako treba, nema ni nepodobni skandiranja, svi su ujedinjeni, međutim, na jugu nema 150-200 ljudi. Da, realna situacija je bila da 90% navijača Partizana ne ide na jug, čak ni na stadion, ali većina nije išla na jug, zato što nije želela da daje legitimitet svim tim nezdanim stvarima koje se dešavaju. To nezadovoljstvo sa svim stvarima koje su se dešavale na jugu je dovelo do toga da se mi pokušamo da opet nametnemo te neke navijačke vrednosti, da postavimo priču na zdrave noge. Kako je počela priča Partizanovaca, oko koje ideje ste se okupili, ali takođe moram da te pitam i otkud Hrvati na derbiju? Partizanovci su nastali iz tog nezadovoljstva ogromno koji je bio kod navijača Partizana sa svim što se dešavalo na jugu. Pitanje za Hrvate, to sam rekao i u prošloj emisiji, nije za mene. Mi smo se kasnije uključili i onda je, znači, kad smo se mi uključili, posle je sve to palo nama na leđa. Zašto smo mi ti koji su prepoznatljivi u toj široj javnosti, grobarskoj javnosti, ali mi nismo organizovali taj napad i to je pitanje za to ko je organizovao taj napad. Sad, pretpostavljam da su mnogi navijači, jer dobili ste zaista veliku podršku na početku, kada ste pozvali na tu prvu košarkašku utakmicu, mislim da bi arena bila mala da primi sve koji su bili nezadovoljni, koji su hteli da vam daju
podršku. Međutim, čini mi se su ipak svi ti ljudi očekivali da će sad Kimi da se pojavi na plaštu kao neki super heroj, da preuzme jug, da od njega napravi skladnu i savršenu tribinu. Ipak stvari ne funkcionišu baš tako. Da, da, pa mnogi su stvarno mislili da ćemo se nas par pojaviti tamo, ono, i s laserima iz očiju očistiti ovaj jug od tih svih loših likova i svega što se dešavalo, ali ovaj, nama je bilo jasno u startu da to nije trka na 100 metara, nego da je to maraton i da će tu biti potrebno mnogo istrpljenja i pameti i rada, pogotovo sa mlađima, da bi se došlo do neke konačne pobede. A konačna pobeda nije da mi pobedimo nekog tamo, nego konačna pobeda je da Grobari postanu prava, zdrava navijačka tribina. Sad, obično kad tako nešto se desi, obično se postavlja pitanje da li ste vi deo nekih klanova, da li ste vi pozicija, opozicija, da li ste vi ko stoji za vas, o čemu se tu radi. Kako se odbraniti od svih tih? Pa pazi, ja smatram da smo se mi odbranili od svega toga sa delima. Znači, svaki naš potez, svako naše delo je pokazatelj da li smo mi deo nekog klana, da li smo mi deo neke opozicije ili pozicije. Znači, samo ko je gledao naše ponašanje, naše parole, naše pesme, na sve što smo mi radili, ima odgovor na sva tvoja pitanja. Znači, ako smo deo klana, kako smo deo klana, sa naše tribine ne izašao ni jedan ubica, na našoj tribini nas nije spajala nikakva ni kombinacija, ni bilo šta. Mi nismo vozili blindirane automobile i nosili pancire. Mi smo se ponašali kao navijači pravi, išli vozom, autobusom na gostovanja. Kažem ti, znači, svako naše delo pokazuje odgovor na to pitanje. Mi smo pevali šta smo mi želi da pevamo, nismo morali nikog da pitamo da ćemo da pevamo nešto ili nećemo. Pisali šta smo mi mislili da pišemo. Znači, svako naše delo govori o tome da li je to tako ili nije tako. U ostalom, na kraju krajeva, pa mi smo se povukli sa tribine. Mi da smo klan ili deo klana, pa mi bi ratovali za tu tribinu. Ne, mi smo, znači, naših 90% ljudi radi od 9 do 5. To, mislim, do toga ćemo doći sigurno, ali, eto, to je, mislim, jedan razloga što smo mi rešili da se povučemo. Znači, mi nismo u tom fazonu, videli smo šta se dešava, u kom pravcu to ide, mi smo rešili da se povučemo, sačuvamo sebe i naše ljude od svega što se desilo. Prvi ste koji ste se zalagali i jedini za privatizaciju, što je još možda na neki način pokazatelj da ne zavisite ni od uprave, ni od vlasti, ni od bilo koga. Brate, mi smo bukvalno seli, nas 5, 6, 7, 8, kad smo videli šta se dešava, da smatrali smo da klub ne ide u dobrom pravcu i mi smo razmišljali kako sad da se borimo za bolje sutra Partizana. Shvatili smo da, u osnovnom, znači, sa istoka je prvo krenula uprava napolje. Sa istoka je prva parola protiv uprave krenula. Ali mi smo shvatili da tim pevanjem i tim parolama ne dobijamo nešto posebno. Pogotovo kad tu nema te snage jedinstva celog stadiona, onda ne možeš šta, onda nije ni to da se boriš protiv uprave na taj način. Ali svakako mi smo smatrali da neko trajno rešenje ta privatizacija, iako sad to mnogi se ne slažu i teško da će se to desiti u neko skorije vreme, ali mi ne vidimo drugo rešenje za celu situaciju koja se dešava, generalno u srpskom fudbalu, pa tako i u Partizanu. Znači, ta privatizacija dobra, kontrolisana, taj zakon mora da bude dobar, u izradi tog zakona mora da učestvuju svi relevantni faktori, i navijači, i sportski radnici, i pravnici, da ne bi došlo, to smo isto u prošloj emisiji sam pričao, da ne dođe situacija kao u Kardifu, da dođe onaj sa Tajvana i menja, ne znam, boje kluba stare 120 godina, znači, ili da neko ne promeni namenu stadiona pa da tu gradi apartmani ili ne znam šta. Znači, eto, to je, mi smo iz svega toga shvatili da je ta privatizacija jedino rešenje i zato smo se zalagali za tu privatizaciju. A da li je, kada gledaš iz ove perspektive, to sve možda bila neka borba protiv vetrenjača, nešto što ne može da se pobedi? Jeste, gledaj, znači, to će možda
to verovatno, to Srbiju čeka. Da li za 5 ili 10 godina, to Srbiju čeka. I sad, nebitno, znači, mi smo znali da to nije rešenje koje će odmah da se dogodi, ali ajde da nekako da podignemo glas o toj temi, da se... Ali ne mislim samo na tu temu, nego i na celu borbu partizanovaca. Previše nekih jakih faktora koji su vas skočili, koji vam nisu dozvoljavali da ostvarite to. Da li je možda suština jednostavno u menjanju svesti na duži period, a ne o konkretno osvajanju juga? Naravno, to je naša borba. Znači, glavna stvar je menjanje svesti. Menjanje svesti kod ljudi koji imaju 30-40 godina je jako teško. Znači, poenta je menjanja svesti kad dođe onaj klinac na stadion, 90-95% tih klinaca dođe čista srca, dođe tu zbog Partizana. E njima treba usađivati te prave vrednosti i tu navijačku svest. Da oni ne budu sutra neki koji će pristajati da daju legitimitet svemu i svačemu za 50-100 evra, razumeš? To je suština svega i te naše borbe. I mislim da smo mi dosta uspeli u tome kod jednog dela navijača Partizana. Dosta smo uspeli u tome. Ovaj stadion više nije mesto za navijače Partizana. I druga parola, sada sve gubi smisao. Nakon tih parola ste se i povukli. To je negde bio kraj Partizanovaca. Ostavili ste mnoga pitanja otvorenim. Preko noći je to sve nestalo. Šta nam posle svega možeš reći o tome? Parola, ovaj stadion nije mesto za navijače Partizana, je bilo naše obraćanje u smislu da došlo do toga da navijači Partizana, pravi navijači Partizana, nisu podobni na stadionu. Znači, mi smo se sapletali na svakom koraku, trpeli smo ogromne pritiske dela bezbedonosnih struktura, a ovi drugi su imali vetar u leđa, oni su bili podobni. I ta kap koja je prelila čašu kod nas je bila to Kićino ubistvo, to je parola ova što se rekao, sad sve gubi smisao, jer mi nismo hteli da učestvujemo u tim mafijaškim obračunima. I čim su te stvari se otrgle van navijačkih okvira, mi smo se tu povukli da neko ne bi izgubio glavu. Nažalost, posle opet izgubio, ali eto, mi smo, to ne bila želja. Nismo hteli da učestvujemo u svemu tome, a sa druge strane si imao punu podršku za tu drugu stranu, a mi smo bukvalno ugnjetavani na svakom koraku. Mnogi su se nadali u toj takozvanoj grobarskoj javnosti da će Kimi i Kića zajedno stajati na tribini. Do toga ipak nije došlo. Kića je bio brat i tu bi stavio tačku. Strašno je to što mu se desilo. Kada govorimo o zabranjenima, takođe su ostale neostvarene želje te šire Partizanove publike da Partizanovci zabranjeni zajedno probaju nešto. Taj deo zabrane koji se nije vratio na jugu u tom vraćanju, po meni je bilo potpuno prirodno da mi budemo zajedno. Zašto nismo bili, to je pitanje za njih. Nije za nas. Mi smo čak i seli i pričali, smo bili o tome što su oni se tako postavili od početka prema nama. Kažem ti, to je sve pitanje za njih. Oni su promenili stranu stadiona na koju ulaze. Znači, oni su ulazili na... Istok ima dva ulaza, do severa i do juga. Oni su prestali da dolaze na istok, da ulaze sa strane severa gde smo mi ulazili, nego su ulazili pored juga. Draže im je bilo prolaze tamo sa te druge strane nego kod nas. Valjda da ne bi bilo da su oni tu sa nama, da nisu sa nama. Nemam pojma. Kaže, to je pitanje za njih. Meni je krivo što nismo bili zajedno. Mislim da se, ako nisu bili u početku sigurni koji je pravac naše borbe i koje i da li je naša priča čista ili nije, da se vremenom jasno pokazalo da li je čista ili nije. Dodao bih da je postojao jedan sastanak na početku naše priče, sastanak na nivou svih frakcija, osim Juga, mada ja nisam nikad nas gledao kao frakciju, ali ajde tako da kažem, bi ljudi bolje razumeli, gde je možda moglo sve da se reši. I mi smo bili spremni tu na razne ustupke, ali eto, ispada da za tim stolom jedino naša strana nije polagala nikom račune. I nije morala nikog da pita da li može s tobom, da li može s ovim, da li može s onim.
priča se završila kako se završila, ali koje su neke poruke, odnosno ideje koje se nadate da ste običnim navijačima Partizana preneli? Prvo i osnovno što smo uradili je to, na što smo najviše ponosni, je to gde postoji jedno jezgro momaka koji žive po navijačkim pravim vrednostima. Znači, to je prva i osnovna stvar koju smo uspeli i na koju smo ponosni. Znači, smatram da smo, ovo će sad zvučati malo, pogotovo ljudima koji nisu u temi, zvučaće čudno, ali ja stvarno smatram da smo mi radili društveno koristan posao, jer mi smo vratili te neke vrednosti u smislu, znači, da se ne gasiraju na kriminal, nego na navijanje u pravom smislu. Klub, fudbaleri, košarkaši, šta god. Smatram da smo uradili taj veliki posao u tom smislu. To je nešto što je ostalo iza nas. Smatram da smo vratili izgled neke tribine koji je tradicionalno grobarski. Znači, da smo gajali taj grobarski pravi fazon, jer smatram da se tamo malo izgubio taj i vizuelno fazon grobara i u pesmama, znači smatram smo vraćali te neke, mi smo pravili barjake, replike barjaka iz 80-ih, pravili smo zastave svesno u tom tradicionalnom grobarskom fazonu, i smatram da su to neke stvari koje su baš dobre, koje smo radili. Sve u svemu napravili smo generaciju mlađih navijača. To je najveća pobjeda ove naše borbe. Znači, ima i dalje tih klinaca koji su spremni da izgube ceo dan u vozu, normalno, da bez dinara odu u Surdulicu, niž gde treba, da ta ljubav prema klubu ne mora da bude nužno da se od nje nešto dobije, već upravo obrnuto, da su spremni da sve daju klubu, a da od njega ništa ne dobiju. Tako je, znači nas mora da spaja Partizan i ta ljubav prema klubu i to zbog toga dolazimo na stadion, a ne zato što ćemo tamo neki interes da ostvarimo. Znači, to je to, normalno. Znači, eto, to je, eto, po meni, glavna stvar koju smo mi ostvarili u ovoj borbi. Isto moram da istaknem festival koji je bio stvarno, to je nešto za pamćenje. Usred centra Beograda, pod otvorenim nebom, stvarno, eto, ceo dan smo imali taj i za decu program gde smo sigurno zatrovali jedno stotinak dece crno-belom bojom i eto, to su neke naše najveće pobede. Nakon što su se Partizanovci zvanično povukli sa tribine, nastalo je neko zatišje. Potom su počeli po medijima da isplivavaju neki snimci o neka kidnapovanja. Tvoj saborac Rade, dakle, je izjavio šta je izjavio pred kamerama, pod prinudom deluje. Da podvučemo crtu, što se te situacije tiče, to je dečko koji je navijač, koji je doživio neprijatnost od ljudi koji nisu navijači, koji nemaju veze s Partizanom i grobarem. A sramota je što su mediji na takav način to prenosili da mu se rugaju, da kažemo. To je sramota. I to je sad, nadovezujemo se da su mediji pravili sve vreme takvu atmosferu, da mi nismo podobni, a da su podobni neki drugi, da su sve vreme o nama pisani tekstovi koji nemaju veze s mozgom, gde smo izjednačavani često sa njima. To je jako loše što se dešavalo. Stvorena je atmosfera kao da neka dva klana ratuju tu, a ne da neki kriminalci koji imaju podršku dela bezbedonosnih struktura napadaju, maltretiraju prave navijače Partizana i to samo zato što neće daju legitimitet tome što se radi. Znači, tu nije bilo nikakvih problema ličnih. Tu nije bilo nikakvih problema u interesnom smislu nekom. Nije bilo problema, znači, mi nismo ubili nikog, mi nismo ranili nikog, mi nismo, znači, nismo učestvovali uopšte u tim pričama. Samo zato nismo se svađali ko je lepši, ko je jači, nego samo zato što mi nismo hteli naše vrednosti da izdamo, nismo pristajali na te pritiske,
je dolazilo do svega toga, a mediji su u tome odigrali svoju bolesnu ulogu. Crni niz je, dakle, kulminirao ubistvom Gorana Veličkovića Goksija. Katastrofa. Velika tragedija. Dečko koji je dete Partizana, kog svi poznajemo 20 godina sa stadiona i više. Dečko koji je uživao ogromno poštovanje u navijačkom svetu. Šta da kažem? Nadam se da je to poslednja žrtva među navijačima Partizana i da će konačno grobarima doći neka pamet u glavu, da će naučiti iz svega što se izdešavalo i da ne traže pravdu za uhapšene grobare, nego pravdu za ubijene grobare. Deluje da ipak to nije kap koja je prelila čašu kod određenih ljudi koji dalje idu na jug, koji dalje na neki način daju legitimitet celoj toj priči. Znaš kako, jug i dalje nije čist. I za nas jug nije navijačka tribina. Tamo ima mnogo dobrih momaka isto, ima dobrih navijača. Zašto oni opet dolaze u tu situaciju da zavise od nekog, da moraju da polože račune nekom, to je pravo pitanje. Opet možemo videti po novinama naslove te Kimi ponovo preuzima jug, Kimi se aktivirao, Kimi je vođa Kićine braće. Ko su Kićina braća, da li si ti njihov vođa, da li ti ponovo preuzimaš jug? Prvo ti odgovorim to za jug. Znači, mi kad smo krenuli u našu priču, mi smo se u startu borili za taj jug. Posle smo shvatili da to uopšte nije borba kao za jug ili za neke prazne stolice koje što se mnogi bore, da je to borba za neko parče stadiona koje god, da li istok, zapad, sever, jug, gde vladaju prave navijačke vrednosti, neka normalna porodična atmosfera, gde se ljudi smeju, zezaju, gde nije osnovna stvar okupljena tih ljudi interes, o koga se okupljaju interes, nego Partizan. A Kićina braća, mislim, normalno da nemamo veze sa tim nikakve, tu isto imamo maka koji su dobri navijači, dobri momci, ali eto, opet i tu dolazi do toga da neki ljudi koji nisu navijači se isturaju u prvi plan. To je ono što stalno pričamo. Uvek se pojavlja neko tu u prvom planu ko nije navijač, ko nije u tom našem fazonu i onda automatski ne možemo ni mi tome da damo legitimitet. Na kraju cele ove velike priče postavlja se pitanje kuda dalje što se tiče Partizanovaca? To je po meni šire pitanje. To je pitanje za celo društvo. Znači, za državu, za policiju, za klub, za navijače Partizana. Znači, moraju da se naprave uslovi da ta tribina nije odskočna daska za kriminal, nije odskočna daska za pravljenje pozicija u političkom smislu. Znači, mora da se napravi celokupna atmosfera da je to mesto gde se navija za klub, da se očiste stadioni od svih ljudi kojima nije mesto na stadionu. Znači, to je ključna stvar. Onda možemo mi da pričamo da li mi možemo da se pojavimo, da se ne pojavimo, dok je ovakva atmosfera, dok je sve ovako kako je, šta mi da tražimo tamo na stadionu? Da svako naše pojavljivanje prave, evo, došli su sad ovi, došli su oni, da izjednačavaju to, da se prave tu priče neke koje nemaju veze s mozgom. Znači, generalno mora da se od vrha do dna napravi atmosfera. Znači, pokazalo se u stvari kako je, kad su se mešali, do čega je dovelo. I kad se radilo kako se radilo, evo, pokazalo se od čega je dovelo. Znači, mora da se napravi da stadioni budu mesto za navijače. Na poslednjih nekoliko utakmica smo imali situaciju da ceo stadion zviždi na skandiranja južne tribine, da je opet taj neki tihi rat između Partizanove publike i Partizanovih organizovanih navijača, da tako nazovemo. Znači, eto, dovodi do toga. Znači,
ta nezdrava situacija i sve to što je postavljeno tako kako je, dovodi do toga da Partizanova publika reaguje na skandiranje južna tribina kao da ono cigani na derbiju pevaju grobarske pičke. U istom rangu je ovaj reakcija publike Partizanove. Si zapad i istok su, tamo ljudi dolaze koji vole Partizan, koji nemaju interes, koji dođu plate kartu. Ti ljudi, to su navijači Partizana. E sada, znači, treba i ti momci koji su na jugu da krenu od sebe, zašto im ceo stadion tako peva, razumeš? Znači, a ne da prave filmove, ovi podmetnuti, oni podmetnuti. Znači, treba krenu od sebe, a kažem ti, znači, to je to, mora se napraviti atmosfera da nema interesa, znači, kad nema interesa, onda ti ljudi neće ni dolaziti na stadion. A ako nema ni onih, to je sad ono, onaj deo priče o svesti, ako imamo dovoljno ljudi koji imaju svest, oni neće davati legitimitet tim ljudima koji dolaze zbog interesa. I to je to. Znači, glavna borba je za svest i glavna borba je na celom društvenom nivou da se napravi takva atmosfera da to nije mesto na koje se dolazi zbog napredovanja u službama, u kriminalu, u ovome, onome, nego mesto gde se dolazi se navija. Kraj. Tačka. Za kraj, koja je tvoja poruka svim mladim navijačima Partizana koji će u velikom broju odgledati ovaj intervju? Uvek su navijači Partizana bili drugačiji, bili su na neki način avangarda. Šta bi im poručio? Poručio bi im prvo da vole Partizan. Jer ako vole Partizan, to automatski onda znači da neće pristajati na stvari koje idu na štetu Partizanu, na stvari koje idu štetu Partizanovim navijačima. Znači, to je ključna stvar. To je ono što smo pričali. Svest, znači, preduslov u toj svesti je da voliš Partizan. Ako ti dođeš sa strane na taj stadion, ne voliš Partizan, teško ćeš ti da razviješ tu svest. Da znaš šta su te prave vrednosti. Znači, to je osnovna poruka, da se voli Partizan, da se misli svojom glavom, da se bude slobodan i samo svoj. Eto, ja sam imao moju neku ideju da se jug zaključa, da se napravi totalni reset, da ljudi idu na zapad i na istok, kao u Engleskoj, da sede, gledaju utakmicu, bodre svoj klub, da jedno godinu, dve, tri, ne znam koliko, da se to iščisti, da baš ti klinci koji dolaze, da ono što smo isto i pričali, čista srca dolaze na taj stadion i koji vole Partizan, da oni krenu da se druže i da razvijaju novu tu priču grobarsku, jer ovo sve, sve drugo nas je vodilo u nove podele, u nove frke. Uopšte tu nisam bitan ni ja, ni bilo ko drugi. Znači, samo je poenta da grobari budu navijači, kao što su navijači bilo gde u Evropi i u svetu. A što se tiče fudbala, eto, na primer, lepo je počela ova sezona nova. Jeste. Bliže nam se i neke od najvažnijih utakmica. Kako je tvoje viđenje cele te situacije? Super, super smo krenuli, super to izgleda. Nadam se da će u derbiju, da će se ići na pobedu. Jer ako budemo imali 5 bodova prednosti, onda već imamo čemu da se nadamo. Mnogo nam znači i VAR. Pričali smo, to je, čini mi se, 4 gola već su nam priznali na VAR koje nam ne bi priznali. Tako da, mora da se ide na pobedu u derbiju, mora da se gazi. Ono, ubiću se. Od alkohola. Od alkohola, ako Partizan ide na pobedu, izgubi, ubiću se od alkohola. Visoki pressing, mora visoki pressing, mora da se napadnu, mora znaju gde su došli. Eto, to je to. Kimi, hvala ti na ovom razgovoru. Znam da ne uživaš baš da sediš pred kamerama, ali mislim da je bilo važno. Da, stvarno ne volim da sam pred kamerama i nije moj fazon, a bilo je važno zbog svega. Elementarno vaspitanje je da se braniš kad te napadaju. Nažalost, takvo je vreme da se napada preko tih socijalnih mreža, da mora čovek da je aktivan u svemu tome, a i, eto, ostali smo duži nekoj armiji navijača Partizana koja je bila uz nas, da pojasnimo neke stvari i da pošaljemo neke pozitivne poruke.
Hvala vam na pažnji i pratite nas i nadalje. Živeo Partizan i majka Srbija. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.